Na čelu sa novim trenerom, Mladenom Žižovićem, futbalski klub Radnik nastojaći da odnese bodove u borbi za kup Republike Srpske protiv Leotara iz Trebinja. Žižović navodi da prihvataju apsolutnu ulogu favorita, kao i da će pokušati obezbijediti bodove, obzirom da su dva ranga iznad Leotara. S obzirom da, da, da smo i dva ranga ispred Leotara koji istinu zavoljuje nekadašnji šampion Bosne i Hercegovine, ali na nama je da već u prvoj utakmici probamo da dođemo do rezultatske prednosti i da u Trebinje odemo da rastareće. Igrači futbalskog kluba radnik u takmičenje za kup Republike Srpske ušli su sa ambicijama da osvoje kup, tako da i u ovu utakmicu ulaze kao i u prethodne. Puni ambicija i snage. Iako na prethodnim utakmicama nisu postigli zavidne rezultate, njihova želja i volja nije oslabila. Očekuje se zanimljiva utakmica, a mi uh, idemo normalno da, da osvojimo ovaj, kup po peti put, iako ovaj, možda, da kažem, posle ovih rezultata u premier ligi, možda oček, očekuju ljudi da je malo ekipa poljurana, ali ne, mi i dalje igramo, da kažem, dobro i o, ove utakmice što smo izgubili nesretno, ja mislim, ipak, ovaj, Mislim da ćemo se konsolidovati i da, da možemo da napravimo dobar rezultat. Iako je Leotar dobro sklopljena ekipa i zaista imaju nezgodan napad, Radnik ne odustaje od svojih želja. Naime, radnik je četiri godine zaredom osvajač Kupa Republike Srpske, stoga ne sumnjaju u svoje mogućnosti ni ovaj peti put. Utakmica se igra sutra na gradskom futbalskom stadionu u Bijeljini sa početkom u 17.30 časova.